Dobar dan ljudi, danas mi igramo Minecraft. Danas snimam, evo što ja snimam. Ja snimam Minecraft vatromet. Da vidim kako će moj vatromet raditi. Baš mi to zanima kako će mi vatromet raditi. Ajme, da vidimo, idem prvo spavati. Evo ga, ja sam se ustao lijepo. Evo ga, ima sada van. Evo što vidite, ovo moja kuća, tam već sve. Eto. Ja idem sada napolje. Ova je ista moja kuća. Ajde da vidimo. Ajmo da vidimo taj vatromet. Evo imamo moj vatromet. Aj bježi. Evo ga. Što vidite, ovo je vatromet. Ajmo da mi nekoliko tu postavimo ovak. Ajde vidimo. 1, 2, 3, 4. Gledajte sad ovo. 1, 2. Trebate samo ovako staviti. 3, 4. Ajde da idemo sad zapaliti tu kiša. Evo neke kiša brijamo. Za nju. Ajde da vidimo. Znači, sam ovu ručicu prekliknite i sam ćete vidjeti vatromet. Evo ga. To je taj vatromet. Ja mrzim ovu kišu. Mi ćemo još malo igrati. Eto kako je ružno vrijeme. Ali znam kuda ja idem. Idem ja u ovu kuću. Ovimo koje stvari imamo. A nije baš nešto, ja traću krevet. Eto. Moja kuća. Ovo je moja kuhinja. Imao sam psa, sam ga ubio. I evo sad. Evo vidite kako sam napravio sad sat. Ali nije nešto. Evo, tu je Markova soba. Tu je moja soba. Tu je WC. I to je mami tatina soba. Svoju istu kuću sam napravila. Ajmo da malo gledam TV. Ne može se gledat. A da vidimo sve u šupi. Čekaj. Evo ga, da vidimo sve u šupi. Ima će to biti to. Evo ga. Ali sam se otrudio za ovu kuću. Nije baš kada napraviti. Ali evo. Da još sam šupu pokažem. Gdje? Aha, čućim. Evo ga. Imamo moju šupu. I to je bilo to, ljudi. Hvala što ste gledali. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!